Mi smo u proteklom periodu imali već jedan plan kapitalnih investicija, on je bio za period 2010-2015. godina. Negde 70-ak projekata je tada bilo uhvaćeno, tada smo to radili uz podršku USAID programa i kroz njihovu metodologiju. Što delimično, što u potpunosti realizovano je negde 35 projekata iz tog plana kapitalnih investicija. Ona nam je bio dobra osnova da planiramo i budžet grada i planovi i programe javnih preduzeća. I rešili smo da to uradimo i u narednom periodu, za naredni period od 2017. do 2021. godine. Kao što vidite, ovo nije ni izborna godina za lokalne samouprave, niti se ovo radi ad hoc, nego želimo da pristupimo jednom dugoročnom planskom razvoju grada, da identifikujemo šta smo uradili, šta nismo, šta nam je potrebno i ponovo smo pokrenuli taj proces. Već pred kraj prošle godine smo tražili od svih javnih preduzeća, od svih institucija i ustanova kulture i škola, pa čak i odbornika, da daju svoje predloge za novi plan kapitalnih investicija. Da još jednom pomenem da je kapitalna investicija, svaka investicija vredna više od 5 miliona dinara koja je uložena u infrastrukturu, kupovina zemljišta ili opreme. I evo i sada pozivam javnost da kroz jednostavno dijalog sa medijima, sa javnošću ili kroz pisanje nama predloga što u pisanoj, što u elektronskoj formi mogu da se izjasne oko tog plana kapitalnih investicija. Mi ćemo ga postaviti na naš sajt i mi ćemo biti otvoreni za njihove predloge. Danas smo imali prvi sastanak gde smo pozvali direktore javnih preduzeća, pomoćnike, šefove odeljenja, načelnike odeljenja, pozvali smo i sve šefove odborničkih grupa koji učestvuju u radu naše skupštine. Odazvao se samo šef odborničke grupe Pirotska Nova Snaga, ja mu se na tome zahvaljujem, ali očekujem i od drugih šefova odborničkih grupa sugestije pisane ili usmene. Dakle, ideja nam je da napravimo novi plan kapitalnih investicija, da iz njega izvučemo šta su prioriteti razvoja u svim oblastima za koje je zadužena lokalna samouprava za naredni period i da uradimo projektnu dokumentaciju i rešimo imovinske odnose. Očekujemo da glavni izvor finansiranja bude lokalni budžet, ali se pripremamo i za razne programe prekogranične saradnje, projekte ministarstava i drugih donatorskih organizacija i često će se desiti, kao što se to dešavalo u prošlosti, da neki projekat koji je možda ne toliko važan ili prioritetan za grad Pirot se prerealizuje nego neki važni projekat zbog toga što donatori sa druge strane označe da je to kvalitetan projekat. Hoću da kažem sledeće, na primer, neko misli da uređenje Kalea nije u vrhu prioriteta prvih 10 projekata, ali ako u prekograničnoj saradnji prioritet bude uređivanje kulturnog nasleđa, onda će naravno to da se aplicira za to i da se dobije podrška za realizaciju. Dakle, još jednom, želeli smo da kvalitetno i strateški pristupimo razvoju grada, da oslušnemo i učesnike u političkom životu, ali i javnosti, građane, šta misle da je najvažnije za dalji razvoj grada, da vidimo, identifikujemo, imamo li projektnu dokumentaciju i rešene imovinske odnose za te projekte, da to što nemamo uradimo u narednom periodu i tražimo izvore finansiranja i mislim da će nam mediji, da će nam skupština i građani biti saveznici u ovom poslu. Mnogo od tih projekata je ponovo predviđeno, ne znam da li sam na početku rekao, već sada imamo identifikovanih preko 130 novih projekata za period do 2021. što znači da već imamo duplo više projekata nego što smo ih realizovali, ali ja sam uvijek govorio u svojoj političkoj karijeri i sad cilj je da uradite nešto i da kao Lego kockice gradite ovaj grad. Mi smo zadovoljni ako smo 35 projekata realizovali, a sad imamo novih 130, neka se u narednom periodu realizuje bar još 30-ak, imat ćemo na kraju jednog ciklusa od 10 godina kapitalnih 70 projekata, što svakako nije malo za sredinu poput Pirota. Biće još ovakvih sastanaka, rok koji smo mi dali je sigurno narednih mesec dana, posle toga očekujemo sednicu parlamenta u martu, gde će se odlučivati o rebalansu budžeta i nekoliko projekata koji će biti u vrhu prioriteta želimo da odmah stavimo u rebalans budžeta i da ih realizujemo tokom 2017.